Zdravo drugari, evo nas ponovo u još jednom našem video času i danas ćemo da se bavimo kreativnim radom i pokušat ćemo uz pomoć tempere i boja da predstavimo nešto što je tvrdo i nešto što je meko, nešto što je providno i nešto što nije providno. Kao što vidite, ja sam ovde vama napravila već da vam pokažem kako može da izgleda jedan rad koji predstavlja jednu čašu sa vodom i cvećem u njoj. Znamo da je čaša providna i voda providna, i tvrda je čaša, a cveće je meko i naravno neprovidno. Imamo dve različite tehnike koje ću vam pokazati, koje mogu posebno da se rade ili mogu da se kombinuju i da se rade zajedno. Mi ćemo prvo da radimo ovu tehniku slikanja prstićima. Dakle, šta nam je potrebno? Potrebna nam je tempera, potrebne su nam četkice i naši prstići, odnosno naše ruke. Kako ćemo to da radimo? Ja ću pre svega da uzmem crnu temperu kojom ću da krenem da radim, odnosno kojom ću da nacrtam moju čašu. Danas ću imati i pomoćnika koji će raditi ovde sa mnom, tako da ćete videti više radova na kraju ove naše prezentacije kako treba da se radi. Uzet ću najtanju četkicu koju imam, sa jako malo vode, jer se tempera radi sa baš malo vode, da skoro uopšte i nema vode. I crnom temperom ću se potruditi da nacrtam moju čašu. Kada sam završila crtanje moje čaše, uzet ću jedan karton. Ja nemam kartonski tanjer. Vi ako imate kartonski tanjer, bilo bi još bolje. Ja ću uzeti jedan karton na koji ću da sipam boju. No pre nego što krenem sa tom bojom, zaboravila sam. Rekli smo da ćemo crtati cveće, pa stoga moramo prvo da nacrtamo i napravimo stabljike za naše cveće. Pa ćemo uzeti zelenu boju. I nacrtat ćemo stabljike za naše cveće. Kada smo to završili, prelazimo na zanimljiv deo rada, a to je nacrtanje prstićima. Evo ovi cvetići naši, ja sam izabrala da budu roze. Ljubičasti. I, na primer, može, evo žuti. Sad ću uzeti četkicu. I šta ću raditi? Svaku ovu boju ću samo razmazati po kartonu, evo pokazat ću vam. I šta ću onda da radim? Onda ću prstić da umočim boju i njime ću da slikam.
Mislila sam da koristim i žutu boju, ali sam od toga odustala, tako da ću ostaviti samo ovako ljubičasto i roze. Kada sam istačkala onoliko koliko mislim da mi je dovoljno, vratit ću se na zelenu boju da dodam po koji listić. Posljednja stvar koja fali ovoj moje vazi jeste voda, jer bi cvijeće bez vode uvenilo. Ja neću bojiti celu pozadinu vode, odnosno neću bojiti sve u vazi, nego ću samo predstaviti vodu, jer sad ćete vidjeti na koji način. Ovim sam ja moj rad prvi završila. Mislim da je isto ok. I mislim da je u redu. Sada mogu da mu dodajem listiće, mogu da mu dodam, da ga sredim, da mu dodam još možda koju drškicu za cveteće ili slično, ali ja to ne želim, želim da mi ostane ovakav. Završili smo prvi rad i prelazimo na drugu tehniku koju želim da vam pokažem. Sad ću vam još jednom pokazati rad koji sam prethodno uradila. Evo, to je ovaj. I za ovu tehniku će nam trebati štapići za uši. Sigurna sam da kod kuće imate svi štapići za uši. Ja ovdje imam nekih 15-ak štapića. Uzet ću jednu gumicu i povezat ću ove štapiće zajedno. Evo još jednu štapiću ću da povežem. Bitno je da kada povežete štapiće da budu svi u istoj visini. I ovdje sam uzela manju grupu od 5 štapića također da povežem, vidjet ćete i zašto manju. Osnovna tehnika rada je ista. Dakle, krećemo od crtanja vaze i drškica, a onda ćemo da se bacimo na interesantan i zanimljiv rad sa štapićima.
sada idemo na najzanimljiviji deo, a to je da tačkamo. Kako ćemo raditi sa ovim štapićima? Boju ćemo staviti u neki malo dublji čančić. Ja ovdje imam neki čančić od nekih bombona, vi možete od bilo čega. Moraju da budu malo tečnije, znači ne može da bude baš gusta tempera, mora malo da im se doda vode. Sad ću vam pokazati, prvo ću da promenim ovu vodu koja mi se isprljala. Evo ovako. Uzet ću narančastu. Žutu. I ljubičastu. Evo ovako, znači stavila sam narančastu, žutu, roze i ljubičastu. U svaku od ovih boja dodat ću po malo vode. Ja sam uzela kapaljku, vi možete i da sipate vodu, uopšte nije važno. Svaku od ovih boja da pomešam sa vodom da bi bila tečnija. Dobro, sad smo nacrtali vazu i nacrtali smo naše drškice i spremili smo boju za crtanje pomoću štapića. Evo, moji štapići su povezani, rekla sam ovdje ima otprilike oko 15 komada štapića i vezani su gumicom i gledam da budu svi jednaki, da nijedan ne odskače. Šta ću da radim? Uvek ću prvo da radim svetlijom bojom, pa kasnije da dodam tamnijom. Ja ću prvo da radim moj žuti cvetić. Znači uzet ću žutu boju. Natopit ću moje štapiće u žutu boju i onda ću jednostavno da tapkam žutom bojom. Uvek štapiće mogu da okrenem na drugu stranu i da koristim drugu stranu moje štapića. Ali ću njih za sada da ostavim i uzet ću ovu manju grupu štapića od 5
6 koju ću da umočim u tamniju boju i da dodam te tamnije dela. A sad ću da pređem na ovaj moj drugi cvetić koji sam napravila, odnosno stabljiku koju sam napravila. Okrenut ću na drugu stranu ovo štapiće i opet ću močiti u svetli boju, odnosno u roze. Pretpostavljam da će vama da ovo roze izgleda više kao crveno. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno i da neću više ništa da dodajem. Što se tiče tačkanja pomoću štapića. Vraćam se na četkicu i sada je neophodno samo da dodam listiće i vodu i moj rad je završen. Rad ovako može da bude završen, a ako želite možete da uzmete belu boju i da dodate koju tačkicu bele boje čisto da ga poboljšate. Ili ne morate, to je vaš izbor. I moj drugi rad je gotov. Nadam se da vam se dopala ova tehnika koju sam vam pokazala. Sigurna sam da ste viđali i ranije, ali eto, željela sam da vam i ja pokažem i da sa vama prođem jednom bar način na koji može da se crta, da se urade ovakvi radovi.
to bi bilo to. Nadam se da ćete da uživate u radu, da će vam biti interesantno da se igrate i da ćete mi poslati svoje radove da vidim kako ste se snašli i kako ste uradili. Puno vas ljubim i puno vas pozdravlja vaša učiteljica.